Zdravo svima. Danas ćemo kod nas u kuhinji praviti kitnikez. Za to su nam potrebne dunje i šećer. Dunje ćemo prvo oprati, zato što na sebi imaju dlačice. I one ne bi smele da ostanu na dunjama, zato što se kitnikez pravi od neočišćenih dunja. To je najstariji vojvođanski slatkiš. Potiče iz vremena Austro-Ugarske i dolazi sa dvora Marije Terezije. Može da stoji čitavu zimu zato što ne stavlja se konzervans, on se želira i zato može da stoji čitavu zimu. Dovoljno ga je samo prekriti platinom krpom ili salvetom, tako da ostaje čitavu zimu na trpezama. Provela sam malo pre reći, ko želi može da se dodaju i orasi. Može seckani orasi, mogu mleveni orasi. Ali se oni dodaju na samom kraju, kad se kuvanje već završi. Za spremanje kitnikeza je potrebno dunje obariti. A ne znam tačno koliko, ali verovatno jedno 10 minuta. Sada ćemo da probamo da li su naše dunje kuvane. Evo, izvadit ćemo jednu. S obzirom da znamo da su dunje jako tvrde, da se jako teško čiste, ovaj način pripreme je mnogo lakši. Da, evo, pogledajte kako je nož lagano prošao. Znači, dunje su kuvane nakon 10 minuta. Dunje su se ohladile i sada ćemo ih iseckati i očistiti ovu kad ima ove mrlje ili možda su i crvljive, ali ako su crvlje onda su i zdrave, što znači da nisu prskane. Lepo su se obarile, zato lepo se seku. Čuj ti nokte. Isečene dunje treba ispasirati ili izblendirati. Evo, Jelena će to uraditi sa dedinim seckom. Nijedan secko ne radi kao njegov. Evo, lepo si napravila kaš. Baš lepo. Ajde. Evo, pošto su dunje sve izblendirane, dodat je šećer i sad će da se ukuva. Prvo na laganoj vatri, pa posle možemo i pojačati, ali uz samo mešanje. Kuva. Sad je bleda boja.
kuva se dokle dok god ne bude crvenkasta. Jer ako ostane bleda, onda nije dobro ukuvana. Može se i tako pojesti, ali ono ipak treba da bude crveno. Evo, ovo se kuva već pola sata, lako menja boju. Ja ću dodati malo limuna. Vrlo malo, jer ovo je mala količina. Neko dodaje limunovog soka, neko dodaje i cimet, vanilu, ali ja volim da baš osjetim ukus vanile. Evo, kitnikez je gotov. Zgusnulo se lepo, promenilo je boju, ali ja ne znam koliko se to na snimku vidi. Sada ćemo dodati orahe. Nisu ni mleveni, nisu ni seckani, krupno mleveni. Sad samo to treba dobro izmešati. I sipati u modrice. Evo, rešili smo naš kitnikez da stavljamo u modlice, silikonske. Uvek ovu kašiku kojom se utiskava treba malo navlažiti. A dunja je inače bogata pektina koja je zaslužena za želiranje. Sad ćemo to ostaviti da se hladi. Ne vidi se baš lepo boja, baš mi žao. Ovaj silikonski kalup je jako puno korišćen, zato se vide ove fleke. Ali to se ne može oprati, to je od pečenja. A takav kalup više nigde nisam videla da ima. Ovako, razne bojne modle. Razne modele, razne ove šare. Pa dobro, dešava se. Evo, naš kitnikez je gotov. Lepo se izvodi iz modlica i sada će Zeka da proba. Ja mislim da je zadovoljen. Ovaj video posvećujemo mom tati i Jelininom dedi.